desete, šta imam, šta se radi. Ja mislim neko sunce će da bude kada ono neki oblaci se nadvile, čoveče. Petrić Pirka. Vidjet ćemo kako će biti. Istrao sam ovu malo bolju kameru. Ali vidiš, oblačno, čoveče. Nije baš naivno. Nemam pojma. Evo i kaljuga. To su vjerojatno panduri napravili. Vidio sam neko đubre tamo. Po parku, što nije baš hit. Čak da imam ove oblake, malo su mi zajebani. Da. Evo imaju neki novi trajekt, tekov. A reko malo da idemo se prošetam. Možda čak i sedem, a evo mi kažeš, sve dobro, lepo, nije, evo vidi, neko slomio klupu. Nije sve baš tako lepo kao što pričaš da je lepo. Dobro, kanto su i dalje tu. Nego sam gledao još malo te, kažemo, američke medije i sad počeli su malo više pričaju o svemu tome što da sad nisu baš hteli da pričaju. Pričali su stvari na ovim glavnim medijima. To je jedan od razloga stvari zašto sam ja odlučio da odem iz Amerike, a to je ta, da kažemo, pedofilija koja je sve više i više izražena u medijima. Neki penzioneri tamo se svađaju ili ti glasno pričaju, što bi rekli. Znači, sve više i više po medijima se širi pedofilija i to se opravdava kao oslobađanjem, ne znam, da deca mogu da spoznaju dok su mladi, kao sve te stvari. Meni je to čisto pedofilija. Nisam našao nikada, prvo sam razmišljao, možda sam ostario, jebote, kao, ne shvataš ti te nove, kao, stvari, sve to što se dešava oko tebe, ali, opet, kao, ne razmišljam nešto i nisam, nema to veze s tim, to ima veze sa čistim, ono, s razumom, s nečim kako ste odgajani. Znači, shvatio sam još od početka kao klinac da postoje gej populacija. Znači, muškarac voli muškarca, žena voli ženu, ali sam to doživljavao upravo kao tako, kao žene sa ženama, muškarci s muškarcima, ili kako već, u svim oblicima, ali uvek je to bilo odrasla osoba, ali tako? Znači, nikad nisam to mogao da ni primećivao kod dece. Imao sam drugarice koje su verovatno na kraju kad su porasle postale gej, pošto su izgledale malo, što kažu, muškobanjasto, kako se to kaže. Imao sam drugare koji su bili feminizirani, koji su ono pokazivali te, da kažemo, oblike neke, ali mnogi od njih su na kraju imali porodice normalne i dalje su ostali tako, a neki su ono bili gej, da kažem. Ali to je sve nekako mi bilo vezano za starije. Kad neko je starije, već ima 15, 16, 17 godina i onda bla bla bla, više sam to vezivao za seksualno opredeljenje nego za bilo šta drugo. Znači, nikad nisam posmatrao sad naša kao starija osoba, neka koja je gej, je imala i dalje iste manire, isto se ponašala, pristojnost je bila tu, šta ko radio u spavaćoj sobi, znaš, ono, kao, iz zatvorenih vrata nije mi bilo, a, evo, vidiš, to je Smederevo, prljavo. Uvijek sam to doživljavao tako. Šta ko radi iz zatvorenih vrata, to je njegova stvar. Poenta je samo da budeš pristojan. Što kaže, decency. Znači, šta? Cijela poenta je da smo se mi dogovorili davnih dana da svi nosimo odeću, da prikrivamo genitalije kad odemo na kupanje, žene i gornji deo, okej, pojavilo se tu kao topless, da su nude i te fore. A, jer ako ovo džekinje nije, ova se boga mi okucila skoro. Ko zna gde su kučići. Tako sam se, razumiš, to doživljavao. Dogovorili smo se, okej, nećemo da idemo goli po ulici, obući ćemo se, što je neka svečanija atmosfera, nešto pristojniji si, ne ideš u trenerka, ono kao kad ideš na svadbu, mada ovde kod nas i to može. Opa! Tuborg. Eto, vidiš, mladi bacaju otpadke. Tako sam nekako to sve doživljavao, znači, što je svečanija stvar, bolje se, lepše se obučeš, svakog se trudi da izgleda što lepše, i te fore. Međutim, ovo što se u Americi dešava u zadnjih sigurno 10 godina, što sam ja primetio, je bilo direktno uvođenje pedofilije u živote, ono kao svih nas, i što je najgore od svega, veoma mlada, da kažem, deca, ono kao mlade ljudi, ali pre svega deca su izložene svemu tome i sve to im se prikazuje kao da je normalno. Razloženje je, kažem, kao da oni treba kao od malena da se nauče da postoje umesto dva pola, više polova i te fore, genders, više gendersa, što je meni besmisleno, kao. Mislim, postoje dva pola, muški i ženski, što se mene tiče, i to je to. Bog ili mazemalci su nas tako stvarili i tako je bilo uvek i bit će. Ti možeš da se nazivaš kako god hoćeš, možeš da praviš od toga šta god hoćeš. Sad kad je bilo to suđenje, ovo je masovna pucnjava u tom gej baru, se upravo manifestovalo to da osoba koja je izvršila taj zločin, pobila 5 ljudi i ranila 15, je kao non-binary. Ja nikad nisam, pokušavao sam da uđem u sve to, da vidim šta to sve znači, levo, desno, aha, eno ga čika, skuplja papir, onaj. I nije mi bilo jasno, ali ovde su sami upali u zamku svi ti koji se nazivaju tako i pokušavaju to da prolongiraju kao da je to to, zato što na CNN-u i tim ostalim lažnim medijima su bili govorili za tu osobu non-binary koja sebe naziva they. U Americi they bi bilo, na engleskom jeziku stvari to bi bilo oni. Nekad se to vezivalo kao za neke plemiće, ovo ono, da im se obraćaš sa they, kao, iako je jedna osoba u pitanju, ali sad su se i ove upecali u tu zamku, da kažem, oslovljavali su tog tu osobu, da kažem, they, kao on, pošto je definitivno kad ga vidite muškarac, a sve vreme prolongiraju na to isto televiziju kako moramo svakog njih da nazivamo kako oni hoće, znači, hoće they. A sad kad je izvršeno pucnje, onda žele da ga prikaže kao ne, to je Trumpovac, to je ovo ono, to nije they, to je on. Rekao, odluči se, jebote. Ako je they, onda je they. Ako je on, onda je on. Ne može da bude jedno i drugo. Ne može da bude they kad tebi treba, a on kad ti treba da optužiš neko kao to je muškarac. Odlučio da pobije gej ekipu. I samo to they mi je malo smešno. Znaš, they je ono kao oni. Ispada kao da su oni, znači imamo dve ličnosti unutra kao they, kao jedna ličnost je šta muška, druga ženska. Nemam pojma. Suviše je to konfuzno i ja sam stvarno mislio kao, ti si neobavešten, zastareo, staromodan, ne kapiraš te stvari, to je moderno društvo. Nema tog modernog društva gde bi ja dozvolio da decu uče da idu po tim barovima, transgender barovima i da guraju muškarcima u gaće novaca. Što se upravo dešava i dešavalo i prikazivalo se na televiziji, to na nacionalnim televizijama, što bi rekli prvi, drugi, RTS 1 recimo. Znači oni ti prikazuju sad to i ti treba se složiš s tim i kažeš da, to je sad tako moderno društvo, Tako to ide, sad je to tako. Neka hvala. Ja mislim više da se radi o roditeljima koji su odlepili, koji pokušavaju da prikažu kako su moderni pomodari možda. Najbolje reći pomodari. Gde si upajaču? Pomodoro rosa. Kao sad si ti u trendu. Ja se sklonim da ne smeta onaj dačka će važba, ja da pušim, nije fora. On došao da udahne svež vazduha, ja da ga trujem, nije fora. Ko zna, možda će u budućnosti neko kaže, to je baš fora. Da ideš da truješ ljude koji neće se truju. Ali mislim više da je ta fora. Znači sad si ti kao roditelj u trendu, imaš svoj iPhone 14, Gianfranco Ferre, voziš Teslu, i dete ti ono, ideš da ga transformišeš u nešto što nije već sa 5, 6, 7, 8 godina. I sad imaš dozvolu zato što je društvo oko tebe na televiziji, svi to govore kao to može, a to može, može kurac moj. Ne mislim ja da to neće doći ovde. Sve stvari dođu ovde kao sa zapada. Pa i to će da dođe. Jer što su više deca izložena svemu tome, ako pogledate te novije Disney filmove, Marvel, sve živo, svi su to kao politički korektni, svi furaju to, transgenderi, kao... Mislim, za mene su transgenderi ono kao muškarci koji se oblače kao žene i oni su išli u klubove i bio je jedan klub gore gde sam ja živio u Njujorku, baš tog tipa. I uglavnom tu dođu stariji ljudi, znači odrasli ljudi koji su ono, znači tako, imaju te svoje fetiše, šta već, bave se time, zabavaju se, imaju svoje drag show-ove, uglavnom je to striptease ili tako nešto, ili kao fashion show i sve jedno, ali dođe stariji lik sa bradom, debeo, jevi ga, obuče se kao žena i to je to kao bilo, ili nije bitno mlađi, sve jedno. Uglavnom sam ja to tako i doživljavao, ali nigde nisam vidio mesta da tu deca budu. A kao fore, treba deci još dok su mlada objasniti sve to da postoji. Ja sam bio dete, pa mi niko ništa nije objašnjavao. Provalio sam, znaš, ono kao iz slenga i svega živog da postoji ono kao pederi, lesbijke, kako god hoćeš, nazovi. Mada smo više koristili ono kad nekom kažeš nema biti peder, kao nema biti, ajde, to je bilo derogativno, kako se već kaže, mislio si nešto loše, kao peder neko hoće te zajebe, ovo ono, bla bla bla, ali eto kao prašli smo i da upotrebljamo, više nije to nego je, sad kad kažeš peder misliš na nešto, ono kao sasvim desetno, gej je kao osoba koja privlači suprotan pol. A zađe sunce, bog te možda i padne ta kiša. Znači, jedna od stvari koja me stvarno mučila tamo je gledati sve to. Doduše, ja nisam gledao televizor i pokušavao sam da što manje imam uticaja, da me što manje to, da kažem, tangira, nervira, ono, ali, hej, kad god ono, čak i ako odeš na YouTube i negde, neko će to da prikaže i reći, vidite šta nam rade deci. Jedan od najpoznatijih je bio i dečkić, koga su nazvali Desmond, ili ne znam šta, koja je isto tako bila fora kao on je promenio pol. E sad, kažem, oni su došli do tog nivoa da su sve to ubacili u škole i čuo sam sad od ljudi u Beogradu da su probali u Beogradu to u nekim školama, kao da probaju da instaliraju takve časove, ali nije pošlo za rukom. Ne kažem da to neće doći vremena, da će ga nekako ugurati, ali poenta što to rade u školama i poenta što su zabranjuju roditeljima da znaju da im transformišu dete. I sad ne radi se samo priči kao ti si kao naš muškarac, devojčici kažu, ili dečkiću ono kažu ti si devojčica, nego se radi o tome da im daju terapije određene, znači za koje ja stvarno nisam mnogo upućen, ali najpre preko lekova, ili tako, koje kakvih, koje uzimaju ljudi koji hoće da postanu drugog pola, odrasli, ali sad su počeli to i deci da daju, a deca sama ne znaju ništa. veruju roditeljima, veruju nastavnicima, često ih navuku na sve to, iako nisu. A i da jesu, mogli bi da sačekaju neko vreme kad su malo odrasli, pa da sami to provale. Naš poenta je bila, kad si ti sad gej ili tako nešto, tvoji roditelji ne žele to da prihvate, pa te izbaci iz kuće, pa ovo, pa ono. To sve stoji. Ali mislim da je to ipak stvar između deteta i roditelja i da škola i država ne bi trebalo tu da se meša i da odlučuje šta će ko ovo ono. Često se to desi tako, znaš, da sad dete dođe i kaže roditelju da je gej i neki roditelji ga prihvate, neki ne prihvate, kaže marš iz kuće, i onda ta osoba kao da i nađe utočište kod nekih grumera, pedofila, ovo ono, koji ga onda iskoriste, bukvalno naprave seksualno roblje, robove seksualne kojim služe tako za ko zna šta. U većini slučaja ni nemaju više ni slobodu ni ništa. Znači, svega tu ima, naravno, ali to da škola tebi daje terapije i na kraju čak imaju moje operacije kada deca, ono, dok su tako mlada odu i da mi se odseku organi neki, da mi se vrši tako neke stvari, što su nepovratne. Znači, ima ljudi koji onako nisu namerno shvate šta su im radili i da na kraju kad su odrasli shvate da im to nije hit i da ne žele više da budu, žele da se vrate da budu ono što su bili kao što su rođeni. Sve to stoji. Još jednu stvar moram da dodam ovde u cele priče, da je broj samoubistava kod svih tih osoba koje su navodno u svim tim žanrovima i ovo ono, znatno veći, najveći od svih drugih. Znači, jednostavno čini mi se da to ne radi baš tako posao onda kako oni pričaju, jer da je to tako, osobe treba budu srećnije, je li tako? Ti si sad muškarac i neko te ubedi da si devojčica i ti postaneš devojčica, ti bi trebao da budeš srećniji u životu, da budeš, da imaš više, ono, ne znam, razloga za život i sreće i svega, a ne da se ubiješ, je li to? Ljudi se ubiju uglavnom kad su nemoćni, kad ne znaju šta će od sebe, kad upadnu u neke najgore sranje za koje ne vide da mogu da izađu ili pomisli da su beskorisni, da od njih nema ništa, bla bla bla, i onda izvrši samoubistvo. Ko zna iz kojih drugih razloga. Nemam samoubilačkih misli, tako da ne znam. Ali ono, gledajući serija dokumentaraca svega živoga, radi se uglavnom o nezadovoljstvu života, ponekad i besmislenim stvarima, devojka te ostavi, dečko, ne znam šta, i ti ono kao, ne možeš da živiš bez njega, bez nje, znaš ono. To sve duboki poremećaj i najčešće to nastaje zbog toga što kod tih ljudi koji su sve u životu imali potaman, niko im nikad nije rekao ne, ne može ovo, ne može ono, nego misle da tako mogu sve da imaju u životu što požele i požele da imaju, da mu dečko ili očica bude neka osoba, oni neće, nađu nekog drugog. I kažem, sve ti poremeće i sve to trebalo bi da se regulišu, reše, da se priča s roditeljima, da se priča s najbližima, s drugaricama, drugovima. Nikako se povlači osoba sama u sebe i da pokušava da nađe neke odgovore za koje možda u tom momentu nije dovoljno ni svesna, ni nemam pojma šta. Svega to ima, znaš. Ali opet se vraćam to, da tebi škola i država dete prepravlja da bude nešto što nije. Čak i, kažem, i da jeste to, i da imamo osobu koja želi da bude nešto drugo, zašto ne bi ostavili neko doba, ono, kao, znaš, ti sad zabranjuješ deci, ne mogu da piju i da puše pre 21 godinu, a vamo im daješ sa 6-7 godina da odlučuju da li će da menjaju pol. To je meni besmisleno. Ako postoje svi te zakone s kojima se deci onemogućuju da rade neke stvari dok ne porastu, dok ne budu sami bili svesni da odlučuju tome, a vamo što se tiče seksualnosti, operacija koje kakve, koje su, kažem, ne mogu da se vrate nazad, im dajete kao pravo da mogu i sa, ne znam, 6, 7, 8, 9, 10 godina da ono odlučuju tome. Skroz besmisleno. E sad, dok sam bio u Americi, nisam baš ni smeo mnogo da pričam o tome, pošto se odmah proglase da ste, ne znam šta, bigot, ovo ono, mrzite ovo ono, bla bla bla. Ali sad, pošto sam u Srbiji, još uvijek to još nije stiglo, imam utisak da može da se priča o tome. barem ja mogu da pričam dok me YouTube ne zabrani. I sad opet kažem da ovo je neka osoba da dođe i da vidi ovaj moj snimak na YouTube-u, on može da ode i da ga, znaš, ono kao taguje i da kaže govor mržnje, govor onog, i da bude još jedna takva osoba koja radi na YouTube-u i da zabrani kanal ili ovo ono, ne veze, zato je to objavljujem i na ovim drugim mrežama kao što je Rumble, Odysee, tako da u slučaju da vam je skokaju s YouTube-a uvijek će biti na Rumble i Odyseeu, pošto oni nisu još uvijek u tom fazonu, što ne znači da ne budu i oni u tom, da kažemo, domenu da brišu i uklanjaju ljude koji razmišljaju drugačije. Na kraju kraja ja ne razmišljam nešto sad skroz drugačije, ima mnogo ljudi koji se bave tim. Mnogi će reći, ej, šta ti ne radi taj paljač? Nemam pojma, izgleda je pri smrti, a možda i vetrić pirka. Biće pre da je vetar, a kamericu držim u rukama, moram je negde staviti. Ali, mnogi roditelji bi trebalo da vode računa o tome i da razmišljaju šta im radi u školu, šta im deca uče. Gotovo je, nema pušta. Ima još. I da li je to što ih uče u školama, razumeš, da li je to sve tako kao što se misli, kao, aha, da li će neko isto od njih, od roditelja, pomisli kao možda sam ja staromodan, možda ja ne razumem svoje dete, možda ovo, možda ono, sve to okej, ja se preispitujem i mnogi se preispituju, ali vratite se na to, da li je to vama normalno? Nije. Da li mislite da to vaše dete treba da uđe u to? Ne, onda treba da ga čuvate od toga. A, kažem, utjecaj je jako velik, zato što vi ne možete detetu da kažete, nemoj sad da gledaš Disney filmove, a ti si gledao Disney filmove i bili su dobri do jaja, a sad su počeli da prolongiraju to, da deca mogu da... Znaš, oni su imali ste knjige u bibliotekama gde se prikazuju slike oralnog seksa muškarac i dete. I kad su se republikanci pobunili kao je, to mora se zabrani, znaš, onda su republikanci proglasili da se on je bigot. Pazi, to nije bila lektira, ali bilo u biblioteci, znaš. Znači, dete može da dođe i da uzme tu knjigu. Neko može da mu preporuči. Videli ste, umete spirka. I ja kad sam bio tamo u tvrđavi, ti grafiti tamo, pušim kito klincima, ovo ono, znaš, tako to kreće, tako to ide, to se zove grooming. I sad zašto i pričam ovo, o tome malo više, sad ovaj Tim Pool što ga pratim na internetu, klinac, znači, koji je postao ono, da kažemo, bukvalno kao vesti, evo te. Njemu sad prete smrću, već 3 dana nije ništa objavljivo. Nije bilo videa, jer ako šta se dešava, odem na taj Twitter da vidim. I stvarno ti ljudi koji se bore protiv toga, prvo tebe prozovu da si to ti. A pun Twitter je bio toga. Mnogi od tih kompanija, znači, kao za fashion, za modu, ovo, koristili isto tako decu. Znači, deca koja reklamiraju onaj bondage. Bondage, znate, to je... tako zove ljude što voli kao rough seks, tvrđi seks, kad ih vežu, kad ih šibaju, kad uzmu bičeve, pa te bičuju, ne znam šta. To je sve za odrasle, bre. Međutim, oni su dali deci da naprave reklamnu kampanju s tim i Twitter je do sada to dozvoljavao i kao to je bilo okej. Sad Elon Musk je kao došao, on će kao to malo da promeni, možda, ali kažem, u pitanju su ogromne korporacije, ogromne firme koje imaju mnogo para i uticaja i u njihovim, da kažemo, ono, za njih rade, ono, funkcioneri visoki u svim tim kompanijama su dosta ljudi koji su i pedofili i ovo i ono. I oni guraju svoju priču. Njima je interesu da bude dozvoljeno da mogu da jebu decu. I neko mora stane tome, i ako krenete pričate protiv toga, pošto su oni jaki i već su zauzeli visoke pozicije, može doći od toga kao što je Tim Pool, da hoće da ga ubiju, prete da ga ubiju. Tako da, eto, to bi bilo to. Mislim da bi bilo dosta za ovaj jedan video. Pa se onda čujemo, vidimo ponovo. Arrivederci. Mislite o tome.